ćemo praviti tek na kola. Stavite tačno ove delove, 2 tu i 2 tu. Onda dodate ovaj del sa ovakve kockaste sa 4. Onda ih okrenete i samo spojite sa jednim ovakvim delom. I sa još jednim takvim delom. A poenta svog tog početka je da se ovo spoji. Onda uzmete ovaj sa 2, stavite, uzmete još jedan sa 2, stavite i uzmete još jedan sa 2 i stavite. Izvinjavam se zbog toga. I na kraju uzmete još jedan sa 2 i stavite nazad. To izgleda ovako. Onda uzmete jedan ovaj od 6, stavite ovako. Onda uzmete jedan ovakav, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jedan ovakav od 8, spojite i stavite ovaj deo za točkiće, tu naravno idu točkići, mislim kasnije ćemo staviti točkići. Onda posle toga uzmemo 2 ovakva, stavimo tu i to onda izgleda ovako. I onda stavimo ovaj, izvinite na ove ješke. Uzmemo još jedan ovakav i stavimo ovdje. Sada ćemo malo poredimo na prednost. Može? Dobro. Uzmemo jedan od 4 dela. Stavimo. I onda uzmemo jednu ovakvu i stavimo ovaj mali delić tu, stavimo ovdje, uzmemo još jedan, stavimo tu i ovako. Izvinite, opet sam pogrešio. Onda stavimo, onda ovaj deo stavimo tu i onda ovo dodamo tako. To onda izgleda ovako. Dobro, sad kad smo to završili, treba da pokrijemo ovaj zadnji deo. Zadnji deo će nam trebati samo ovo. To je sasvim dovoljno. Onda ćemo ga prekriti sa, onda lepo stavimo ovako i preko toga stavimo ovo. Vidite? Da. Onda uzmemo jedan od ove 3, ovakve 3, spojimo s ovim i s ovim i s ovim spojimo i stavimo ovako. To će izgledati ovako. Onda posle toga uzmemo isto tako, napravimo i stavimo samo s druge strane. To izgleda sad ovako. Izgleda da je bolje, a? Je li dobro, a? Da, jeste, to ja mislim. Onda stavimo na sredinu jedan ovakav, na drugi deo sredine još jedan takav i onda treći deo kad stavljamo točkove. Prvi točak, drugi točak, treći točak, četvrti točak, peti točak i šesti točak. I na kraju ako hoćete samo stavite, to je samo za dekoraciju. Je li dobar? Nadam se da jeste.
Juhu, jer brza. Joj, izvinite, udario sam kameru. Idemo opet. Dobro. A sad idemo da vam pokažem nazad. Kako to izgleda nazad. Onda ovako. I ovako. Hvala što ste me gledali, doviđenja.